nalazimo se u Crnoj Gori. Moračke planine. Kao što vidite, planinarski dom Maganik. Visokogoraca Crne Gore. Danas ćemo popeti Trešteni vrh i Medjeđi vrh. Vreme obećava. Kiša se ispadala sinoć. Temperatura 10 stepeni. Dobro. Gore ste se ugasili svetlo u sobi. Prozorili. Dobro. Ovaj, krenut ćemo polako. Idemo znači, prvo kolskim putem do Katuna Poljana. I onda odatle krećemo ono ovaj gore kroz šumu. Ovaj sada deo će biti blaži, taman lepo da se zagrejemo i onda krećemo dalje. Eno ga tamo. Uvatio prečicu neku. Prečicu uvatio.
tebe, ja tebe se. A pa, da, ne. Mi pogrešan ostanak. Ajde, ne sredi. Najde bože kiša da tu. Ja sam prvo mislio da sam, da je to do mene, znaš. A mi je to, da bi kako odzvao. Ja bi da sad... Sever pa ćemo onda... Kako? Koje su otoke ferata? Ma ne, ne, mislim kad kažem ferata, ima sajla, ima među osiguranja, tako da ono, mislim, ništa teško, ništa strašno. Evo u ovom kularu, ako krene kamen, obavezno vičite, molim vas. To je kular smrti, a? Nije smrti. Ne daj Bože da bude. Ako nešto treba pomoć, tražite.
papin zub. Sad pusti dron, vamo. E pa da znaš da bih mogao, ali ne sviđa mi se što nema sunca. Da, jes. Tako da kadrovi neće biti ovaj toliko, mislim, ovako će biti veličanstveni. Puna koncentracija. E, sad se lepo vidi. Digla se magla, vidi. Eno i na zubačima sunce. Hoće to sunce i na Trešteni vrh. Hoće. Bačio sam sidro. Ne pomeram se. Moje da ti kažem. Dobro. Tvoje ako želiš da pogineš slobodno. Si siguran? Ti sumnjaš u nas? Okrezno? Tekšu iz glave. Ne, poslije ćeš mi dati. Rogovi. A ja što dobro. Ne, što će tebi. Ne govoriti. Thank you.
ti će sad. Može, vola. Može, naravno. Ispratio sam je do kraja. U koji kuloar? Slika je čista, bistra. Sam popio 2 decima od 15. Ja nešto slabo pijem. Pip, pip, pip. Ne mogu, i ovaj, i ovaj. Nema veze, nema, ima opušteno dobro, i ovaj ne vidiš. Evo ga, čuvan je babin zub. Ali neka nema, nema, pa to sešim. Sešim, sešim. Neći, babin zub u polju. Ajde, this one. Nešto dron? Jelkice je dron. Ja gledam da odmah tam. Pa možeš opet iskoristiti samo, da, iskoristiti ovo tu kao dolinu važnu, kanju. I možeš da prođeš, ima vama, dobro mesto za dolinu. Ej, a meni nije pijen, što ću nam dobiti se Ohohoho. Ohoho, evo je mene kod vas. Ajde. Evo dolazim u goste. Šta nudite?
Nema se rakiju, nema da nadravimo ovdje na vrhu. Nema. To je jedina greška. Neka. Preživat ćemo. Da. Ne spominji kaj si ju vidiš. Kako je dobro. Bolje rade svoje nek ti. Bolje, ev dobro. Evo, krug napravio sam 360 stepeni. Čovječe. Evo. I na kraju žilet. Ovoga žileta. Nisto naši, ja? Svoj plavu dobacim. Ajde. Neki jesu. Idemo. Smetaj, ne vidim ništa. Hvala. Ajde, bo ti ovdje. To razvali malo? Ajde. Ajmo. Tako je, bre. Desna noga može ovdje da se zabije, na primjer. Oće. Bravo, leva noga može ovdje da se zabije. E sad to ne vidim. Dobre, evo ja ću biti bođica što bi se može reklo. Tu. Može, pogled fantazija. Desna noga ovdje ispod. Samo sad da se izvuče, mogu. Evo, tu doktore. Mogu sad. O, kako ne? Da siđem. Sad mogu. Pa kao ja ne mogu. Ajte, molim vas. Ne vidim. Jako li. Ovo što očigledno nama prepoznao talent. Očigledno. Jer ona to se tako... Sad, pa sad, vidi, ovaj trougao nikad. Najbolje ti probaj gledati da se spustiš, mislim da možeš, pa da. Prođeš tamo onu kliku i... Bravo, sve da je lakše. Gdje sad vlada? E, sad. Na blaži spust. Podu hvati. Da se je ovaj. Evo sad poskakaj. Dobre, osim od tuđa. Nijem preskakaj. Ovaj kamen je malo klimav. Tako je? A, baš je klimav. Da, znači izbjegali. Koji ovaj? Daj mi ruk. Daj.
malo sigurnost zapalio. Ono jeca gore. Gdje smo na Traštanom vrhu, sad ćemo popeti najviši vrh, Međeđi vrh, najviši vrh Maganika. Pa kad stignemo? Mi kad stignemo, oni će nas čekati. Pa guloš. Uvoj počekaj. Znači gdje ćeš kad... Eko ćemo zakazniti. Ja, baš mi samo uzimamo kod mene oni kod mjero. Ajde. Goli. Thank you.
vaši, vaši. Evo nas u vrhu, Međuđi u vrhu. Ajde,